Ja nisam došao sam, sa mnom je i gospodin Vidojko Panajotović, zamjenik gradonačelnika. Ja moram da kažem, čovjek koji je dosta toga uradio kada se u pitanju ljudi koji su ugroženi. Koridor jeste nešto što je dobro, ali kad se koridor završi i onda, gospodine Panajotoviću, naši sugrađani imaju probleme, vi onda reagujete. Reagovali ste za Sopotsku petlju i spasili, da tako kažem, da ne uđe u problem brojni meštani. Ovo je također problem. Zamislite ako Steva Ivanković ide svaki dan do svog vinograda i nazad, 7 plus 7, 7 plus 7 i tako dalje. Pa tačno je. Tačno je da koridor 10 je puno dana opirao tu i ovom kraju ovde, ali to ne znači da sve ostalo bude ruinirano. Tako. Mi smo imali jedan dogovor sa njima da urade ove putevi, već počeli su da radavi, republičke putevi i magistralne. Ovde ovaj problem, ja sam upoznat sa ovim problemom i mogu samo da obećam ovim ljudima da ću lično da razgovaram sa ljudima iz koridora, da šta su njihovi planovi, jer ovo stvarno ne održi. Evo, gledajte, vidite sami, ovo gore je sve otkupljeno, ove kuće su otkupljene, znači sva kompletni moment otkupljene. Tu je bilo klizište tačno, ali klizište je sanirano. Dobro, vidimo sanirano, da. Sanirano, to znači da putnički savjet je da ne može se napraviti jedan put širine 3 metara, ne treba više, da može ljudi stvarno da dođu ovde. Jer stvarno ovo je daleko. Ovo dođeš, on ima 500 metara od grada, a mora da ide 7 km. Oni bi, znači, kroz naselje Sarlak... Da, pore kuće gore, to je, zbog izgledu tunela su otkupljene. Tako je. Znači, tu postoji državna imovina koja je uz koridor 10. Tu može idat gore. Ja ću da dovedem ove naše inženjere iz direkcije da pogledaju, mora da vidim ovo. Ovaj problem mora da se reši. Ivanković je dolazio kod mene, međutim, taj posao je radila pomoćnica, Slađana. Tako da, ona je bila u toku, imala zadatak, vidi da nije završeno. A ja ne volim kad uzem neki posao da ga ne završim do kraja. Onda nemoj da radiš nešto, nemoj da radiš. Ja sam računao na vašu upornost, na vašu borbu i zbog toga sam obećao sam Stevici da ćemo se vidimo ovde. Ovih dana se bili zauzeti, danas je nešto slobodnije. Tako da, dakle, razumeli smo, samo da se poveže naselje. Pa tu je jedna stotina metara, 150 možda imamo. U toliko pre što imovinski odnosi su rešeni. Rešenu, da, pa sve je otkupljeno, imovina je komplet otkupljena ovde. To znam lično, samo da dođu ovi da li postoji tehničko rešenje, to da moram da vidimo. A i ovo što je Steva rekao, a klizište ima svuda, ovde, ovaj deo... Da, treba i to da se... Jer, znate kako, da, ovo je poznat vinogradarski kraj, ovo je poznat kraj gde ljudi imaju svoje vikendice, jesu neke prodate, otkupljene, ova čumina česma, ja sam bio mali, kad sam ovde dolazio i prosto sam zgranut, ne mogu se orijentišem šta je gde je. Ja ne mogu, štete, radovi su bili, ne možeš, ja sam tu dolazio, sam na ove vikendice gore kod prijatelja drugara, išao sam ovde, odavde, pa ovaj put, to je put koji je išao za Niš, to je najmeđunarodni put. Sad je to promenjeno, ovde je koridor napravio autoput, iako je napravio tu i treba. Ma kako ne? A to ne znači da sad mi svi ostali ispaštamo, oni će napraviti koridor i odu, a mi imamo problem ko ostaje nama. E pa zato ste vi tu i zato smo mi tu. Zato mi razgovaramo kao za Sopotsku petlju. Prvo je bio dogovor sa njima kada je pravljena ovaj trasa koridora da ide desno. Međutim, u toku radova su odustali od toga i otišli kroz tunel pa napravili tamo iza petlja. Lomili su i Nišavu gore, dole. A to je 15 km za njega. Da. Pa sam ja podneo prigovor na trasu autoputa. Na moje zadovoljstvo oni to usvojili. Vlada Republike usvoji. Svetska banka koja je financijer, to košta 22 miliona evra, nije to mala. Pa kako ne? Velike pare su, to za nas su velike pare. I evo vidite, već se vidi kontura da će to za par meseci da bude gotovo. Ne vidim razloga, evo, mogu da obećam evo Ivankoviću, da ću ja sa stručnjacima, ljudima koji se bave tima, koji mi je posao iz gradske samouprave, iz direkcije, da dođemo ovde, pogledamo, da vidimo da ako treba, napravit ćemo i projekat za to. To je 150-200 metara, nema više. Nema više, ne postoji više. A put postoji gore do ne... Eno ga, vidiš. Put, asfalt i put ima skroz do gore. Da. Samo spojimo ovde za 3 metara, može putničko vozilo da prolazi, ljudi ne traže više.